Reprezentativci Srbije na prvoj olimpijadi u robotici otputovali su jutros u Vašington gde će se ovo takmičenje održati. U ovom projektu učestvuje više od 160 zemalja, a svaku će predstavljati odabrani nacionalni tim od 7 učenika s jednim mentorom. Srpski tim čine 3 učenika gimnazije Kreativno Pero, 3 učenika Srpske gimnazije Nikola Tesla iz Budimpešte i 1 učenik 12. Beogradske gimnazije. Vuk Vujović je nastavnik programiranja u školi Kreativno Pero i glavni tehnički mentor srpskog tima, kaže da su od internacionalnog FIRST komiteta koji organizuje ovo takmičenje poziv za učešće dobili u decembru. Članovi srpskog tima na pripremi robota radili su poslednja 4 meseca. Svi timovi su dobili iste delove. Inače, učestvuju učenici od 15 do 18 godina, znači srednje škole. I od tih delova potrebno je bilo napraviti robota koji će učestvovati u igri skupljanja loptica, gde loptice predstavljaju u stvari vodu. Ovogodišnja tema je čista voda. Mi očekujemo naravno da sa tim robotom pobedimo na olimpijadi. Više od milijardu ljudi nema pristup čistoj vodi, a više od polovine njih su deca i to je osnovni motiv ovog takmičenja. Zbog nedostatka pristupa pitke vode umre više ljudi godišnje nego u ratovima. Za rešavanje ovog globalnog problema s vodom potrebno je mnogo više od najboljih inženjerskih umova naše ere. To zahteva potpuno novu generaciju tehnologije i iskusnih budućih lidera koji će dati rešenje. Vladana Joksimović, učenica 3. razreda gimnazije Kreativno Pero, uverena je da verzija robota koju će srpski tim predstaviti u Vašingtonu može da ispuni sve zadatke, a samo je pitanje koliko će brzo to odraditi. Tamo ćemo da izvučemo još 2 tima sa kojima ćemo se zajedno boriti protiv druga 3 tima. Poenta je da se voda očisti. Odnosno, tema celog tog takmičenja je, dakle, globalni problem zagađene vode. I mi smo dobili zadatak da rešimo taj problem, da odvojimo zagađenu vodu i čistu vodu. I sada mi u alijansi sa ta druga 2 tima treba za što kraći period da izvadimo sve te narandžaste loptice koje zapravo predstavljaju zagađenu vodu. Srpskom timu logističku i stručnu podršku pružao je Mašinski fakultet Univerziteta u Beogradu. Cilj projekta je jačanje svesti o važnosti STEM karijere kao dugoročne opcije za budućnost mladih ljudi i pružanje podrške interkulturalnoj saradnji i razmenama. STEM je kurikulum temeljen na ideji obrazovanja u 4 specifične discipline – nauka, tehnologija, inženjerstvo i matematika kroz interdisciplinarni pristup. Naime, umesto da se navedene 4 discipline istražuju zasebno i budu odvojeni predmeti, STEM ih integriše u jedinstvenu paradigmu učenja i istraživanja.